Io sta casa jutro da učestvi tam vadi da vadi jutro iz ovsa baš. Pa šešit, a naš pa je da prim prio što da mi stiže. Ja nis ga zvao naš da polazi. Pa tetka mi zvao. Oni kad ga mi smo zvao. Pa bo ja njemu gašao malo neku ulicu ko znao bo. Ulica to se podrazumije va. Dobro, ne. Pa ti ne budi ih imaj vadi da nešto lijep s lodnom tu bila neka natezanje. Ja tako, majte, što ti joj trebao žeći? Ne treba mi ništa, sad opustimo, živio, šta? A dobro, vidi, ali on je tvoj, bolan. Ma znam, ali... Nije loš čovjek, bolan, zapraš ti ja kažem. Nije to sporno. Nego ne treba se neko ponašati, pa neće zajebati. Pa neće, stari, nemoj zajebavati. Ja to gledam, stari. Pa gledam i ja to. Nije se zajebati, neće te prebati, neće se...